Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Direktor Srbijagasa, gospodin Dušan Bajatović, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Gospodine Bajatović, u prošli put kada ste bili, važna informacija je bila, a ja ću opet da vas pitam da li je nekih promjena bilo umeđu vremenu, da li je ostaje tvrdnja da gasa neće faliti ni domaćinstvama ni industriji u narednom periodu, stiže jesenja sezona, zimska sezona, važno je to ponoviti i biti siguran šta naši građani mogu očekivati u narednom periodu i što se tiče poskupljenja, a i sigurnosti da će nam biti toplo. A dobro ste pitali da učinimo malo emisiju interesantnijom. Ima promjena. Svaki dan skladištimo po milion metara kubnih gasa u Mađarskoj. Pa dokle stignemo, za šta nam vreme dozvoli. Pa evo ja ću probati taksativno, pošto dosta smo pričali ovde. Nema nikakvih promjena, možemo se smatrati energetski bezbednom zemljom. Dakle, u Banatskom dvoru ćemo imati negde oko 395 miliona metara kubnih. U Mađarsku se nadam da ćemo stići do punih 300 miliona. Plus će, da kažem, u ruskom delu skladišta Banatski dvor, dakle ovde kod nas u zemlji, biti uskladišteno dodatnih isto skoro 390 miliona metara kubnih, koliko stignemo u sezoni utiskivanja. Dakle, to Gazprom Eksport u ovom momentu radi punom parom i mi možemo reći da imamo negde oko 700 miliona metara kubnih u magacinu srpskog gasa. Imamo eto tih dodatnih skoro 400 od onoga što će biti uskladišteno sa ruske strane ovde u Srbiji. Funkcioniše u potpunosti dugoročni ugovor koji preko Turskog toka i Balkanskog toka koji prolazi kroz Srbiju, to već svi znamo. To je dogovor između Putina i predsjednika Putina i predsjednika Vučića. To je tih dugoročnih 2 milijarde godišnje koje smo ugovorili po zaista vrhunskoj ceni. Mislim, to sada kupite u Evropi 300 dolara u svojoj zemlji za 1000 metara kubnih gasa, mislim, to zaista ne postoji nigde. Odlična stvar su što su Orban i Vučić ili predsjednik Vučić i predsjednik Mađarske, odnosno vlade Mađarske, Viktor Orban, dogovorili i međusobnu solidarnost, što znači da će imati dodatne mogućnosti, znači za eventualne probleme, ne daj Bože da se desi neka, ne znam, bomba na Turskom toku ili slične stvari. Oni imaju ogromno skladište, skoro 7 milijardi. Ono što je dobro, evropska skladišta su puna negdje na oko 90%, što znači da se sigurno nećemo smrzavati, uvodili ne uvodili elemente solidarnosti. I ono što je najvažnija stvar, ja sam se juče sasvim slučajno, evo to je ekskluziva za vas, čuo i sa predstavnicima Sokara, to je Azerbejdžan. Mi smo zajedno s njima razradili eventualne rute sa TAP-a i TANAP-a. Oni će otprilike biti u stanju da od 1. septembra isporučuju u ovom pravcu dodatna 2,5 miliona metara kubnih dnevno. Dakle, mi možemo i to da računamo. Biće gotova interkonekcija Niš-Dimitrovgrad-Sofija. Moćemo to da koristimo. Moćemo da koristimo delove kapaciteta Turskog toka, odnosno Balkanskog toka. To je taj veliki gasovod koji spaja Crno more, Tursku, Bugarsku. Dakle, svi ga poznajemo kao Turski tok. Srbiju i Mađarsku. Nije to malo. 2,5 miliona metara kubnih dnevno je odlična vest za sve. Dakle, radimo na toj, kako mi to zovemo, diversifikaciju. Mi očekujemo da će biti ukupno potrošeno oko 2 milijarde 860 miliona metara kubnih u punoj sezoni od 1. oktobra do 1. oktobra, znači iduće godine. Ono što mi možemo da konstatujemo jeste da mi već u ovom momentu po ugovorima i po onome što imamo u skladištu, mi imamo dovoljno gasa za celu grejnu sezonu i za individualne potrošače, i za toplane, i za industriju, što je u stvari najvažnije. Kako će Evropa, ne možete vi u Evropi samo sa skladištima snabdevati. Možete da vidite za grejanje šta ćete da uradite, ali šta ćete raditi sa industrijom. Dakle, Srbija se može smatrati i kad su u pitanju industrijske potrebe, zemljom obezbeđenom gasom, i tako će sigurno biti i narednih godina ukoliko se budu poštovali ugovori, a Gazprom je poštovao svoje obaveze, kao i naši partneri sa kojima smo radili i do sada. Tako da, ja zaista, uvek je naravno pitanje cene, ja sam to već javno rekao. Jedna stvar je onaj papir koji kola šta je tražio MMF, ali mi ćemo da vidimo
Mi smo već smanjili značajno sa 800 miliona evra koliko je bilo planirano ove godine da se potroši za tu neku socijalnu politiku. Mi smo već išli negdje na oko 300 miliona. Nećemo tražiti više iz budžeta. To će vjerojatno biti iskazano i u rebalansu koji bi trebalo u septembru mjesecu da uđe u skupštinsku proceduru. Vodimo računa o dve stvari kad budemo kreirali novu cenu. Znači ona sigurno neće biti veća od 10%. Uh-huh. Ja sam to i objasnio makroekonomskom potrebom da cena struje i cena gasa ne sme da bude takva da izazove dodatne elemente inflacije ili cilj Vlade Republike Srbije, moramo ga ostvariti, uz rast GDP-a, cilj je dakle da se inflacija svede do kraja godine na 8%. Ukoliko bi mi preterali sa tim poskupljenjima, onda bi to bio problem. Dve stvari će sigurno uticati. Ukoliko procenimo da izvesne količine gasa želimo da zadržimo u skladištima, kao rezervu, ne daj Bože. Inače, taj glas u skladištima, to hoću da kažem, to je već sve plaćeno. Ali Srbija gas je za to uzeo sredstva iz budžeta, to moramo da vidimo šta ćemo da radimo, to je sad praktično već dve godine. S druge strane, i Srbija gas ima, dosta smo finansijski opterećeni, nekih 750 miliona metara kubnih. Ako budemo kupovali dodatne količine gasa, to će biti problem zato što moramo da obezbedimo i dodatnu likvidnost Srbije gasa i moramo da vraćamo te kredite. Jer da smo mi preneli cenu koja je bila u prethodnom periodu na sve potrošače, pa to bi bio strašan udar na džep od svakog od nas, na broj radnih mesta, na GDP, na... To nismo uradili. Dakle, država Srbija je, dakle, u dogovoru predsjednika, vlade, Narodne banke, koje govorimo o fiskalnoj, o monetarnoj politici, o potrebama da imamo i za penzije, i za dodatno povećanje plata, i za investicije, i da se ostavi prostor ako treba i za dodatno zaduživanje za infrastrukturu, da ne pređemo onih 60% čuvenih iz GDP-a, moramo da vodimo računa o svemu tome. Prema tome, neće biti poskupljenje sigurno više od 10% kako god to okrenete. A ja moram da vodim računa i o toj tekućoj likvidnosti Srbija gasa. A ipak je, mi smo sačuvali u najvećoj mogućoj meri džepove, odnosno račun koje su trebale plate potrošači, koje je trebala plati industrija, ali jedan deo ipak od tog troška mora nekako da se prelije i na onog konačnog potrošača. S druge strane, Srbija gas neće da završi, neće da prekine investicione cikluse koje mi imamo. Znate da se radi jako mnogo gasova, da završimo ove godine Aleksandra Tutin. Vidim da je to u javnosti sad zbog pojedinaca posebna tema. S druge strane, moramo da vidimo da završimo sve te projektovanje gasovode, naročito tu interkonekciju Niš Dimitrovgrad Sofija, koja će nam omogućiti novi pravac sa novim količinama i novim mogućnostima da se trguje sa gasom, i to je nešto, dakle, na čemu mi radimo. Prema tome, mi ćemo, što se tiče gasa, biti bezbedni, već jesmo, moramo da razmislimo malo ipak i o nekoj rezervi u smislu energetske bezbednosti. Malo se berza ljulja iskače, vidjet ćemo kako će to izgledati u septembru, oktobru. Za sad su futuresi na $550 otprilike za 1000 metara kubnih. Vratno će to u grejnoj sezoni, kad bude trebalo ići nešto više, pa ćemo da vidimo. Mogu da garantujem da poskupljenje neće biti veće od 10%, jer u slučaju da se desi takva potreba, mi ćemo morati da intervenišemo ili novim kreditnim linijama i delom, znači da nam se pomogne iz budžeta koliko je moguće, da mi ne bi dobili ono poskupljenje koje podiže inflatorne efekte i koje sprečava i konkurentnost i predstavlja napad na džepove, odnosno na standard svih nas. Bilo da u pitanju grejanje ili potrošnje gasa. Ono što jeste uvek pitanje, posebno sa posljedicama koja se danas osjeća, rat u Ukrajini koji se još uvek ne završava, i koje su posljedice tog rata i da li u odnosu na to šta se tamo dešava može uticati ovde na nas, upravo ne samo na poskupljenje, nego na to da li će biti zaliha gasa. Pa može, ukoliko se desi prekid transporta kroz Ukrajinu, nije on tako mali, 24 milijarde, to još uvijek funkcioniše bez obzira na rat. To bi poremetilo, da kažem, projektovani bilans, koliko god da su se smanjila potrošnja gasa zbog političkih odluka, ne zbog realnih ekonomskih odluka. Pa ovdje je prevladala politika u odnosu na ekonomiju. Vidim da vi želite da to komentarišemo i to ćemo komentarisati. Ali ako se to desi, onda će svi da potrče na ono što su izgradila Srbija, Bugarska, delom Turska. Imaju se svi će da pohrle na turski tok, međutim tu nemaju te količine gasa. Nije bilo tako projektovano, pa će i već sad je veliki problem sa kapacitetima. Vidim da se trgovci već masovno orijentišu, da bez obzira da, pošto mi vidimo, jednostavno to se vidi na našem sistemu, vidi se na sistemu Gaz Transa,
dakle, transportera na turskom toku, odnosno na balkanskom toku. Trgovci čak zakupljuju transportne mogućnosti, ali ih ne koriste. Nego ih čuvaju. Oni ih suštinski rezerviše. Tako je. Prema tome, znači, oni procenjuju da će, bez obzira što im to predstavlja trošak, u ovom momentu ih ne koriste, ali u nekom momentu će od nekoga moći da naplate ili će prodati neke količine gasa kad to bude trebalo. A morat će da uključe duplu ili troduplu cenu transporta, jer su napred rezervisali kapacitete. Ali da ne prepričamo sad. Šta bi bilo kad bi bilo, jasno, da. To je već slučaj. Nije to šta bi bilo. To je već slučaj. Mi znamo što oni koji se profesionalno bave tim poslom, koji profesionalno trguju na berzama ili kako god hoćete, mi znamo šta to znači. Znači, očekuje se, odnosno trgovci i traderi, oni imaju procenu da će doći opet do nekog poremeća na tržištu. Ne verujem da to može doći do onih cena 2000 dolara, 3000 dolara i slične stvari, ali ono što je suština. Zemlja Srbija, naša mila Srbijica, ona će biti, što se tiče gasa, bezbedna. Imaćemo čak količine gasa, ukoliko bude potrebno Elektroprivredi Srbije. Otkud više znamo ove vremenske prognoze, kiše, upo bager, nije upo bager, možemo do deponije, ne možemo do deponije. Dobro, hidrologija nam u tom slučaju tako ide na ruku. Sunca za sad ima, ali nisam siguran koliko će biti vetar, koliko će biti sunca oko te zelene energije, to su čudna posla. Ali mi ćemo u svakom momentu moći da uskočimo sa količinama gasa koje su potrebne da se dobaci dovoljno energije iz TETO Novi Sad, bloka 1 i 2, iz TETO Pančevo, iz TETO Zrenjanin. Tamo su u stvari i električne centrale, da će moći da proizvode dodatne količine električne energije i mi ćemo moći, ja sam sad već gotovo siguran da računamo da će situacija oko snabdevanja električnom energijom, nisam ja vlastan, to komentarišem, ali prosto znamo i mi pratimo, jer to predstavlja obavezu i Srbije gasa. Znate što vi to morate imati u rezervi. Možda će im trebati, možda neće. Ako bude ovakva hidrologija i nastavi se sa poboljšanjem proizvodnje uglja, verovatno neće, ali ja moram da ga imam negde rezervisanog, a to znači i plaćenog, da vam kažem, tako da nemamo dilema kod toga. E, a hajde da prokomentarišemo, britanski list Ekonomist je pisao i objavio lestvicu idiota koji uporno ostaju zavisni od Rusije. Zaista to piše, nisam, kaže, oni će ostati zavisni od Moskve još 17 godina. Austrija na toj lestvici zauzima visoko drugo mesto. Prvo mesto sve je Mađarska, nakon Austrije sledi Grčka. Istini za volju, kaže, kriva za to nije trenutni austrijski kancelar Nehmer, ali jeste njegov stranački kolega iz Austrijske narodne banke koji prenose njihove novine. Međutim, trenutni kancelar kažu da je svu tu zavisnost od Rusije se gura pod tepih i da je ta zemlja smanjila zavisnost od ruskog gasa sa 80% na početku Rusije protiv Ukrajine na 20%. To bi bilo istinito samo u trenutku kada je Nehmer to izjavio. Kažu da oni dalje ostaju zavisni od Rusije i da će to biti tako narednih 17 godina i da ukoliko Rusija zabrne, kako smo shvatili ovde Slavinu, da će biti u velikom problemu. Pa, meni se čini da tu listu idiota treba podhitno izmeniti. Evo, zaista to piše tako. Ja sam prišao, to piše britanske liste. Evo, na primjer, pogledajte parametre engleske ekonomije ili ekonomije Velike Britanije, ili još bolje, parametre nemačke ekonomije koja je rasla na jeftinim energentima, jeftinim sirominama, uz dobre tehnologije koje je imala, bila veliki izvoznik. Šta se sada dešava? Zašto je Scholz, dve trećine Nemaca, ne podržava nemačku vladu danas? Pa upravo zato što su bili pametni. I Evropa će u kratkom vremenskom roku biti američki vazal. Bolje je Amerika okupirala Evropu ekonomski, ali to je tamo 300.000 vojnika, te dajte ovo oružje da ih Rusi unište u Ukrajini, a mi ćemo vama prodati nove avione, nove tenkove, mi ćemo vas učiniti srećni, mi ćemo vas braniti, pošto nijedna ruska zemlja nema dovoljno vojne potencijale da se sama brani, čak i Francuska. Sve će to biti NATO kišobran, a NATO je Amerika. Kolektivni zapad, to je očigledno Amerika. Prema tome, u ovom ratu profitiraju Amerikanci. Skoro jedan predsjednički kandidat lepo rekao, ovo je dobro za američku vojnu industriju, je li tako? Ali nisam siguran da je dobro za Zapad. I oni kažu, borit ćemo se do poslije Ukrajine. E, tu se danas dešava istorijski moment. Gledam ja analitičare i kod vas i na drugim televizijama, šta to, ŠOS, to je Šangajska inicijativa, to je budalaština jedna. BRICS, to sve idioti, kakav Brazil, Rusija, Indija, Kina, to nema veze. Jes pola zemljene kugle stanovnika, jesu to rastuće ekonomije, jeste tehnološki narastaju i tako dalje, to sve kreteni.
Sad je došlo dedolarizacija. Danas je summit BRICS-a u Johannesburgu, tako zvanično počinje. Tri dana će trajati. 24 zemlje su aplicirale, ali tako, 30 i nešto je prisutno. Čak i Guterres će biti tamo, znači, generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Jedino Macronovu molbu da poseti ovaj summit BRICS-a, to nije uvaženo. Pa onda saberemo da BRICS ima, samo BRICS, Brazil, Rusija, Indija i Kina, imaju veće ekonomije od G7 plus zajedno. Pa šta to znači? Pa kažem, imamo veće plate. Pa imate veće plate i troškove, do duše, to nije problem. Ali ne merimo mi plate. Mi merimo ekonomije. Tamo su stope rasta 2, 3, 5, 6, 7, 8%. Vijetnam ima veće stope rasta od bilo koga u Evropi. Pa čekaj, gde se seli sve? Gde se sele ekonomija? Gde se sele politički uticaj? Pa sele se u Aziju. Ne samo u Kinu. Prošli put sam ovde rekao. To što je Saudijska Arabija otvorila ambasadu u Teheranu, a Teheran u Saudijskoj Arabiji, pa to je okončanje od 680. godine od proroka Muhameda. Prvi put su se pomirili šiti i suniti, ako svi razume o čemu pričamo. Time se rešava ozbiljan sukob u arapskom svetu, opet se istiskuje Amerika. Šta se sada dešava? Sukob u Ukrajini angažuje zapadne resurse. Angažuje zapadne resurse. I Amerika čak ima doktrinu da ne može da vodi dva rata istovremeno. I onda je sad, otvara se pitanje Tajvana, novi 400.000 američkih vojnika u Tajvanu. Pa čekajte, brate, vi hoćete da ratujete, u stvari ratujete suštinski sa Rusima. Direktno. I to neuspešno. Sad još hoćete da ratujete Kinom, ne samo ekonomski, nego hoćete i vojno da se sukobite. Bravo! Vi trupe u Evropu, 300.000, 400.000 oko Tajvana. A svi ostali koji su bili vaši robovi, gde ste vi bili imperijalisti, gde ste vi bili kolonizatori, hoće da se oslobode, jer vi više nemate kapacitet da na taj način vladate Afrikom i Južnom Amerikom. To se sada dešava. Zapad kaže, mi ćemo pokoriti Evropu. Bravo za nas, Evropljane, mi smo tu bistri majci i ta lista idiota je odlična. Samo vi izgubiste ceo svet. A jeste li čitali današnje novine? Kaže, strategija Vašingtona uoči samita u Južnoj Africi da je Biden uvodi u BRICS trojanske konje, da Saudijsku Arabiju, Maroko i Bahrein dolaze kao Bidenov trojanski konj. Ja, baš se radujem tome što uvode trojanske konje. U zadnje vreme sve češće iz Evrope se plaćaju nafta i gas u juanima. Ja se malo gas i nafta švercuju, naravno ona ruska. Tako, malo pomešan tvoje američke nafte i moje ruske nafte i to je sad neka nova nafta i može, jel? Ali šta je tu suština? A otkud pojam petrojuana? Otkud te posete Saudijske Arabije? A što bi oni proizvedali mnogo više nafte da bi bilo jeftino na zapadu, a mi tamo treba od nafte da živimo koliko je još moguće, ali nemamo poljoprivredno zemljište. Imamo turizam koji nije pretjerano uspešan u tim arapskim zemljama, ili je prevruće, mnogo peske, tako dalje, da ne idemo predalje. Ali šta je predaleko? Šta je suština? Suština je da front koji je otvorio kolektivni zapad, suštinski, kao statku sveta, jer kad su videli da prerasta sukob politički, pa ekonomski, a možda i vojni, jer čim angažujete trupe, mi ne znamo šta vi hoćete, govorim sada o odnosu Kine i Amerike, to oslobađa stega ostali svet. I oni hoće da se oslobode. To znači da će Afrikanci, da ih ne zovem drugačije, ima tamo mnogo plemena, nacija, svega, nije to još politički stabilno, ali su shvatili da mogu da se dekolonizuju, da mogu da se oslobode. Interesantno, inače, sukobi su samo u francuskim kolonijama za sad. Onim koji su bile engleske nisu, ali su Englezi na vreme shvatili da treba da smanje taj svoj doživljaj da su najlepši i najpametniji. I sad ove druge zemlje očigledno vuku ubrzane korake. Niko neće da ispusti BRICS. Zašto bi Saudijska Arabija sarađivala samo sa G7? Pa nijedna zemalja G7 nije u OPEC-u. Mada je Amerika ogroman proizvodjač nafte i gasa, ali imaju ogromne unutrašnje potrebe. Hoće Venecuela da se oslobode, hoće Egipat. On će vratno biti i primljen, ja bar tako očekujem. 23 države čekaju članstvo. Pa znate šta, BRICS ni nije napravljen da neko komanduje nekim. To je ta ogromna razlika. Ovde hoće Amerika da komanduje svima, kolektivni zapad da komanduje svima, da može lepo da
da na osnovu tehnoloških prednosti u poslednjoj fazi, je li tako? Ranije su oni mešali svoju kulturu i sve, a sad ko će na osnovu tehnoloških prednosti i na osnovu finansijskih špekulativnog kapitala, štampanja para, bezobzirnog štampanja para, da i dalje nastavi da vlada tim zemljama. A oni kažu ovako, čekajte, pa mi vama dajemo realne sirovine, realne energente, realnu hranu, realnu radnu snagu, a vi nama dajete, Rusi to zovu fantovke. To je bezvredni novac. Vama kad hoćete kupiti nešto od nas, vi pritisnete dugme, onštapate koliko treba i mi to vama damo. E šta će da se desi u Americi, na primjer? A šta ako svet krene da se stvarno oslobađa za dolara, bit će malo i Petru Ivana, možda će biti zlatne gasne rublje, možda će Afrikanci dovedu neke regionalne valute, pa to je najveća opasnost. Od Bretton-Woodsovskog sporazuma, kad je Amerika izašla sa dolarom iz zlatne podloge, oni u stvari žive na račun. Ne kažem, oni su moćni. Imaju odličnu industriju, imaju odlične tehnologije. Mnogo toga su izmestili u nerazvijene zemlje. Radi njihov narod počeo dobro da živi. A šta će sada se desi kad ja kažem više mi ne treba tvoj dolar, evo ti ga nazad, a da ja od tebe da kupim, ne znam, bilo šta. I odjednom počne se pojavljati ogromna količina dolara. Neki analitičari kažu, pa to njima nije ni važno, oni će kao deda Avram kad dođe. Mi ćemo proglasiti da je 100 miliona dolara, 1 dolar, pa idemo iz početka. Možda, ali će vaše mogućnosti biti drugačije. Nećete moći da vladate više svetom. Evo, zaista, ako sam dobro razumela, vi verujete da, pošto bili su naslovi, bile su teme, da li se svetski poredak menja nakon 22. avgusta koji je danas, jer s početka sastanka, to jest samita BRICS-a, jel zaista mislite da će od danas da se svet menja u drugom pravcu, svetski poredak i te jačina snaga i sve o čemu govorite? Pa mi smo se smijali nesvrstanim i Titu kad su govorili ne imperializmu, ne hegemonizmu. Neki dan sam uzeo da pogledam šta je Tito pričao. Svi su pričali da je Tito pričao praznu priču. Međutim, pojmovi i reči koje on koristio, je tada vladao, nikog mu nije smetao, vladao je kako je hteo. Ali oni su u to vreme, ti nesvrstani kojima smo se mi smijali, pričali o tome. Sada se svet vraća na to, oslobađamo se i imperializma i hegemonizma. Pa čak i američki autor, i to masovno. Čak i njihovi kongresmeni govore, to se ne sme dozvoliti. Ko si ti da mi ne dozvoliš, ne razumem. Pa nama zameraju slobodarstvo u Srbiji. Pa tako ćemo se jedino odbraniti, tako ćemo odbraniti i naše interese, i našu kulturu, i naš identitet, i našu crkvu. I teritoriju. Ma išu, najvažno. A to oko teritorije možemo posle da prokomentarišemo, prije i vi kontrolišete vreme. Hoću sam još malo se držati na BRICS. Ali samo da vam ovo razumete. Zašto mislim da nema trojanskog konja? Ovdje niko nije pritisnuo da dođe. Dobro, poslao ga Biden. Ali to nije organizacija koju proizvodi obavezujuće stvari. Jasno su i Rusija i Kina koji su tu najvažnije, ali nemojte zanemariti Indiju. Nemojte zanemariti ni Iran, ni to pomirenje u arapskom svetu, ni to što se Afrikanci bude i što Južna Amerika odbacuje, tamo je već Brazil, hoće Argentina da konkuriše, hoće Venezuela, pa njima će njihovi resursi, njihovi ljudi, njihovo znanje, a dobar deo tehnologija se već preselio u neke od pomenutih zemalja, odnosno imaju svoje tehnologije, to će biti to oslobađanje od onog načina na koji je kolektivni zapad vladao svetom. I funkcionisao do sada. Kažu da raskol koji može... A naravno, ja sam kao socijalista pre svega zalažen za slobodu i pravdu. Ako ćemo da budemo slobodni i ako će sve da bude pravedan, on ne može biti pod jednom šapom, jednog hegemona. Zbigniew Brzezinski u svojoj knjizi Velika šahovska tabla napisao da bi Amerika bila hegemon mora da ima 30% svetskog društvenog proizvoda. Nema. Tvrde da imaju 21. Ni to nisam siguran. A to što neko hoće zadržati evropsko tržište, šta se sada dešava? Amerika daje ogromne subvencije. Amerika ima dovoljno energenata. I onda kažu, ba SF-u, to je najveća hemijska fabrika i najbolja hemijska kompanija na svetu. Dođete vi u Ameriku, tamo ima jeftinog gasa. Pa gas je jeftin u Ameriku, a kada Amerikanci prodaju Evropi, gas je skup. Rusi su prodavali gas i sirovine, a uvozili automobile. Za koga je to bilo bolje? Pa za ono koje proizvodi automobile. U ostalom, dobar deo uspeha Zapada je upravo bio zasnovan na toj industriji, između ostalog i industrije automobila. I dan danas su nemačke automobile najbolji na svetu. A kako zadržate tržišta? A onda Volkswagen kaže, mi imamo svega dobro, dobro, ali mi ćemo sada investiramo 700 miliona evra u Kinu. Jer je tamo tržište. I to rastuće tržište. Ali sad i Kinezi
su ih prevazišli pa prave bolje električne automobile. Pa Indijci prave električne automobile, pa Indijci prave i traktore, prave i kome. Znači i taj svijet razvija svoju industriju. Razvija se. I to ne samo u Kini i u Indiji. Nego se to širi. Gledajte Indoneziju. 230 miliona ljudi. I ona hoće u BRICS. Ona nije deo tog Japana, Južne Koreje, Australije, Engleske i Amerike. Nije to taj AUKUS. I sad je valjda svima jasno zašto Velika Britanija izašla iz Europe. A što mislite o ovome? Kažu da raskol koji može da pogubi BRICS izazvale su Rusija i Kina nastojanjem da ovu organizaciju iskoriste za globalni sukob sa Zapadom. Pa vidim iz kojih novina čitate. Mi u zadnje vreme, neću da spominjem, sve ih cenim. Pa evo ja ću da nađem i druge. Ne morate. Nikakav raskol neće da izazovu ni Rusija ni Kina, jer je najveći interes Rusije i Kine da se desi smanjenje pritiska upravo na te dve zemlje. Prema tome, od te bajke koja je plasirana u propagandi zapadnoj, koja je ovdje najprisutnija, bez obzira što napadaju meku moć Rusije, nema ništa. I uostalom, to ćete vidjeti u naredna tri dana. Ovdje nema ništa u BRICS. Pa znao sam. Čekajte, naći negdje druge. Nema tu trojanskih konja. To je dobrovoljna organizacija. Ali nema ništa. Dobro. To razmjena u regionalnim valutama, nova banka. Pa evo da vam kažem. Neki od tih zemalja koje smo spomenuli imaju 7.000 milijardi dolara tekuće likvidnosti koje im ne trebaju. Zamislite za druge zemlje koje hoće da uzmu kreditne linije, koje hoće da prave puteve, bolnice, škole, fabrike, vrtiće, da dobiju kredite bez političkog uslovljavanja. Na zapadu nema kredita bez političkog uslovljavanja. A ovdje možete dobijeti to pod povoljnijim kamatnim uslovima kredite bez političkog uslovljavanja. To je snaga one politike. Da je to ekonomski blok, ali evo sad evo druge novine. Kažu da se formira novi ekonomsko-politički blok i da u suštini neće to baš biti samo ekonomski. Kaže da je Kina uvek verovala da je BRICS otvoren mehanizam, podržavamo proces širenja i pozdravljamo ulazak svih partnera i stanovnika u veliku porodicu, saopštuje Kinesko ministarstvo spoljnih poslova, samitu BRICS-a koji će biti održan danas, sad ko će se prisustovati, ali da će Kina na ovom samitu pozvati svoje kolege iz BRICS-a da pretvore asocijaciju u punopravnog geopolitičkog rivala zapadne grupe G7. Pa što sam ja sad pričao? Pa jeste, to ste rekli. I oni su glupi, i Kinezi i Rusi. Kinezi imaju 500 godina vremena da završe šta ih zanima. A i Rusi su totalno naivni. Pa neće biti da je tako. Nema tu nikakvih trojanskih konja da vam ponovim. To je jedan ozbiljan interes u cilju dodatnog oslobađanja sveta. Ne samo politički, nego i ekonomski, i industrijski, kulturološki, kako god hoćete. Pa svi smo znali samo za Hollywood. Čak i ja, koji važim za ruskog špijuna ovdje, zato što vodim Srbija gas i ne znam, ja već šta mi pripisuju. Ja sam počeo zadnjih par godina da otkrivam rusku kinematografiju. Pa ne dolazi iz Kine samo Bruce Lee. Mada su to druge civilizacije, mi ih ne razumemo. Pa te fantastične ruske serije. Pa što su spaljivali ruske knjige? Koga se boje? Tolstoja. Pa samo da imate ruske klasike, to je dovoljno za svjetsku književnost. A kako taj razvijeni slobodarski zapad se boji čega? Kulture, kulturoloških modela. Što? Pa mi dok smo svi gledali Hollywood, to je bilo dobro, je li tako? Evo danas u Srbiji svi se borimo protiv nasilja. A šta je sa hollywoodskim filmovima? Pa propagiranacije danas, pa koji uvek? A koji uvek? Pa je li ima tu filmova gdje se ne gine, gdje se ne ubija, gdje nema mafije? Pa to teško, to nije interesantno za širokinu. A teško ste naći da u Americi 40 ljudi ide na narodne kuhinje. Naprimjer. Čak i u našim novinama, čak i u ovim analitičarima koji ovdje promovišu Ameriku, koji sad pljuju po BRICS-u. Što njih briga što vi pljujete po BRICS-u? Ja ne znam, je li on plaće, da ne stvarno tako mislim, ne zalazim u to, ne znam, neću da spominjem imena, naravno. Sudjednom imamo promociju nekakvu, valjda se branimo tako, pa i mi spinemo, šta ćemo, svi nas pritiskaju. Pustimo nek naš narod razmišlja, neka naš narod odluče. Ali ako je po ovim novim anketama, ja ne znam, možda je za Rusiju 80%, ali mislim da bi za BRICS u anketi bilo 95%. Jer to nije samo politika, nije samo pravoslavlje, nije samo ideja da ostanemo za pregovaračkim stolom uz pomoć i Rusije i Kine. Jer ako mi pustimo sve ovo što nam sad traže, potpuno legitimno pitanje šta je sljedeće iduće nedelje. Je li postoji rezoluciju 1244? Ne. Je li može da bude samo zvanač Schmidt? Može. Je li postoji Dejtonski sporazum? Ne poštuju. Jesu slagali za Minske sporazume? Jesu. Hoće se boriti s Rusijom do zadnjeg Ukrajinca? Hoće. Pa mi treba budemo glupi. Evo sad je Vučić rekao, žao mi što nisam bio tamo. Da mu čestitam i da ga poljubim. Rekao je da nećemo da menjamo politiku prema sankcijama Rusije. Pa je to skinuto iz dnevnog reda.
On je rekao da je on znači da iz Srbije, zemalja... Ali čekajte, ali to znači da je i Srbija, to su tamo zemlje, sve koje su priznale... Tako je. Kosovo. I nijedna od njih, osim Makedonije, nije osudila Albina Kurtija koji je došao tamo kao predsjednik svih Albanaca. I da se razumemo, Srbija je ostala dosledna svojoj, nije to samo slobodarska, to je naš interes. Dok možemo da ostanemo za stolom, da pregovaramo, a evo i ovaj slučaj pokazuje, ovaj slučaj pokazuje da Srbija, dok se drži takve politike, ima nekog uticaja. Priznata je u regionu. Vi ako donese takve stavove u regionu bez Srbije, što ste vi uradili? Ništa. Evo, Grci mogu da obučavaju ukrajinske pilote. Nema problema. Ovi kažu sve će porušiti za mjesec dana. Svako neka vodi tu svoju politiku. Ali evo, to što smo za stolom, a za to nam treba i Rusija i Kina, a ja znam, doduše iz biznisa, ne iz spoljnih poslova ili što me neko obavestio, ima još zemalja u svetu, tek će i sada biti, koje neće priznati Kosovo. Ili će ga otpriznati. Samo što smo se mi obavezali da se sad ne bavimo sa tim, što ne znači... Obavezala se i na druga strana za mnogo što pa nije. Što ne znači ukoliko dođe do poremećaja nekih stvari, a to sigurno nije rat. Vidim da napadaju Miloša Vučevića. Zašto? Zato što mi kao Srbija nećemo se mešamo ni u čiju priču, ni u Bosnu i Hercegovini čiji integritet priznajemo, ni u Ukrajinu čiji integritet priznajemo, Crnu Goru koja nam je bratska zemlja, pa ni u Makedoniju, jer je Srpska pravoslavna crkva recimo rešila probleme sa Makedonskom pravoslavnom crkvom. A nama su se priznanjem Kosova svi umešali u unutrašnja pitanja Srbije, jer to naša teritorija po rezoluciji 1244 Ustava Srbije. E, to može. A Srbija da vodi računa legitimno o interesima svog naroda u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, u Makedoniji, u Mađarskoj, u Rumuniji, e, to ne može. A što ne može? Su pitali predsjednika za to što je rečeno da time što se bavi Srbima u Crnoj Gori, da je to mešanje unutrašnju politiku Crne Gore, a to što je Crna Gora priznala nezavisnost Kosova, da to nije mešanje u interese. Sigurno, pa što beže od popisa kad je Srba tako malo? Kako je izabran Milatović, izvinjam se, to je izabran između ostalog i srpskim glasovima. Pa naravno. A šta to Srbi tamo hoće, ti građani Crne Gore, što bi bili oni Srbi? Nek budu šta hoće, ali su Srbi. A što mi ne bi napravili stabilnu, odnosno što oni ne bi napravili stabilnu vladu u Crnoj Gori i 4 godine se posvetili obračunu sa kriminalom i korupcijom neviđenih razmera, koja je trajala 30 godina, nego šta, sad ćemo da se raspravljamo ko su Crnogorci, ko su Bošnjaci, ko su Srbi. Pa kome to treba? Zašto ne priča istu stvar američki ambasador u Beogradu i američki ambasador u Prištini? I američki ambasador u Bosni i Hercegovini i američki ambasador u Zagrebu? Pa Amerika ima jednu politiku. Da zavadi pa vladi. Pa ja ću da kažem nešto, napašće me svi. Pa nas kad su podržavali Rusi, jesu oni nas često uvlačili istorijski neprijatne situacije, ali mi smo njih uvukli u Prvi svjetski rat pre vremena. Odlukom njih onda između ostalog stanu na stranu Srbije. Pa mi kad smo sarađivali sa istokom, Srbi su napredovali, množili se i teritorije su bile veće. Jesmo mi kao nešto kulturološki vezani možda više za zapad, ali kad smo s njima sarađivali, dobijali smo po glavi. Pa više su nam bombardovali Englezi nego Nemci. Više je bombi palo za oslobođenje Srbije nego za protjerivanje Nemaca nego što su Nemci bacili. Što treba da znači? Što je ovdje mogu da izvodim teorije zavere. Kako ista politika u prvom i drugom Balkanskom ratu da istaramo mi i Turki? Pa mi smo branili zapadnu Evropu od Turaka. Mada se bez Turske ne može više razgovarati. Ona je velika regionalna sila. Ja se menja svjetski poredak. To mnogi ne razumiju. Je upravo te snage. Menja se. I mora se razgovarati sa Turskom. Pa ste onda ubijali Srbi u Prvom svjetskom ratu. Dobro, mi nismo htjeli da se damo. Pa ste ubijali Srbi u Drugom svjetskom ratu u logorama. Pa sad smanjujete žrtve. Pa znate šta? Pa ste nas onda bombardovali da razbijete Jugoslaviju. Zemlju zasnovano je na ideji. Loše se završilo po Srbe koji su uneli svoju državnost u Jugoslaviju i Crnogora. Pa smo to dobili na Berlinskom kongresu 1878. godine. Ok, loše se završilo po nas. Svi su dobili države na račun nas.
A što je nas bombardovalo 19 zemalja? Malo je bilo da bude... I sad izlaze ti neki dokumenti. Čak i Amerikanci nisu bili za to, su bili Nemci. I Vatikan. Dobro, to svi znamo. Da ne idemo predale kulturu sto analize. Ali mi možemo ustanoviti kronologiju. Što vi pričate da smo mi mali Rusi? Pa mi nećemo budemo ruska gubernija. Čujem je tu problem. Ali nam pozicija Rusije u Ujedinjenim nacijama... Osigurava neka prava. Pozicija Kine koja je sve glasnija. Kina ranije nije davala veto. Čutali su uglavnom ovo onog. Su Kinezi sve glasniji. A to vama smeta. Možda vam smeta i podatak da su Kinezi investirali milijardu i 300 miliona evra. Možda više nego kolektivni zapad. Zajedno. Pa onda vidim samo napise o tome koji je status radnika, pa neka čuda. Pa ne rade za velike plate ni u zapadnim kompanijama. Pa i njihovi sindikati kad dođu ne naprave taj dan bolje uslove, pa sutra kad se prođe dođe isto. Ako ćemo da pričamo o svemu tome, o statusu radnika danas u Srbiji i sličnim stvarima. Pa nemojte vi. I mi sad treba da priznamo Kosovo da biste nas ostavili dva dana na miru. Treba da uništimo Dejtonski sporazum da bismo dobili 24 sata. Pa nećemo. Nećemo. I dogod smo faktor za pregovore, dogod smo na stolu, Srbija će imati sebe. Onog momenta kad pristanemo zarad pukog standarda, koji će biti brzo oduzet celoj Evropi, mada mi idemo tamo, mi ne zadržavo srljamo u Evropu, to je u redu, ja sam euroskeptik, ali ne branim onoj većini koja želi u Evropi, ima ih 35% danas u Srbiji, nemam ništa protiv. I onako nas neće primiti pre 2035. Zaštitimo svoje interese. Ako ovaj summit BRICS-a pokaže taj novi geopolitički i geoekonomski savez, nisam siguran da će biti ista priča. Ne kažem da će sad ovde leteti ruski i kineski avioni i bacati novce. Neće. Ali će nama to, ta njihova pozicija, znači to u Ujedinjenim nacijama i uopšte u toj svetskoj politici i ta njihov sukob sa Zapadom, jer oni ovdje će završiti posao zato što žuri im se. Ne mogu da naprave rezultat u Ukrajini, ne mogu da naprave rezultat na Tajvanu, ne mogu da naprave rezultat u Africi, ne mogu da naprave rezultat u Americi, u Aziji su propali. E, da vidimo mi sada, mi imamo naš politički cilj, Zapadni Balkan. Šta je Zapadni Balkan? To je izmišljen termin. Politički termin. Šta to znači? Pa šta, nastavljaju politiku koju je razvila još Austro-Ugarska u vreme pre Prvog svjetskog rata, dok je ona bila imperijalna evropska sila. Pa što mi smo glupi, ništa nismo čitali, ništa ne znamo. Srbija treba da uvuče ovakve poteze. Kao ove što je sad radio Vučić u Atini. Da, došao sam, da, spreman sam da pričam, ali nisam spreman da pričam baš o svemu. I nisam spreman da prodamo nacionalni interes. Tako treba svi mi Srbi da razmišljamo. I dok je tako, mi ćemo biti za pregovaračkim stolom. Samo dok si deo problema, možeš biti deo rešenja. Od momenta kad nisi problem, kad nikoga ne interesuješ. Kao što je i bilo do skora. Ne postojiš. Da li ste čuli za kandidaturu Donalda Trumpa za predstojeće izbore u SAD-u 2024. godine i da je rekao koliko on dođe na vlast da će istog trenutka završiti rat u Ukrajini? Pa dobro, prvo sad to je u Americi demokratija na delu. Mi ne damo Donaldu Trumpu da pobedi zato što će on, ne damo mu da se kandiduje, osudit ćemo ga, presudit ćemo mu. To je taj mondialistički deo Amerike. Ima i ovaj Amerika Amerikancima koji to neće. Kako je Trump rekao? Još jedna optužba i mi smo završili posao. Mi pobeđamo sigurno. E sad u toj demokratskoj sili ukinuli smo predsjedniku Amerike Twitter nalog. Pa nisam vidio da je pozivao na terorizam. Nisam vidio da je pozivao na rat. Nisam vidio da je pozivao na trgovanje ljudima. Nisam vidio da je pozivao. Što ste mu ukinuli Twitter? Predsjedniku Amerike su ukinuli. Društvene mreže. Pa to je demokratski. Pa demokratski. E sad, pošto vidimo da ćeš da pobediš, ili je velika vjerojatnoća da ćeš da pobediš, jer sad ti nećemo dozvoliti da se kandiduješ. Nego ćeš u zatvor. Pa dobro, to ćemo da vidimo. Nije to tako lako. Unutrašnji sukob u Americi, mi o tome jako malo pričamo ovdje. Kao u engleskom. Su jako duboki. Oni više nisu samo rasni. Ili manje verski, to tamo nikad nije bilo toliko značajno. Oni sada postaju ozbiljni socijalni i društveni sukobi, ali sada i unutar američki politički gledano. Pa kad su se pobunili crnci u Los Angelesu svojevremeno, jel Amerika je izvela vojsku? Pa izvinite, molim vas, strogo je zabranjeno u Americi koristiti vojsku u unutrašnjim pitanjima.
Pa tako redom. Šta to znači? Ma ništa ne znači što oni kažu. Ništa ne znači što oni potpišu. Samo kakva je ravnoteža sila i koliko možete u tim momentima da uradite sa njima. I stvarno hoćete me ubedite da ovaj Kurti, ovaj taj zlikovac koji je pušten graškom iz srpskih zatvora, pravosnažno osuđen ovde, da on očigledno toliko moćan da ne mora slušati ni Nemačku, ni Englesku, ni Kvintu, ni Ameriku, ne treba slušati nikoga. I može promocija Velike Albanije, to može. Jel vas iznenadilo što međunarodna zajednica nije imala apsolutno nije nikakav komentar na to što se Aljbin Kurti predstavlja kao premijer svih Albanaca? Pa nije to njihov projekat. Njegovo ponašanje su oni osmislili. To je njihov projekat. Pod čijom on dirigentskom palicom radi? Pa mislim da, pa možda neke zemlje manje učestvuju, nemaju toliki interes, ali sjeti se za vreme Drugog svjetskog rata. Su bile podeljene zone, gde su Nemci, gde su Italijani, gde ko kako upravlja. Ništa to nije novo. Prema tome, očigledno ovde najveće uplitanje je, ako govore dobro ovi papiri koji su sad isplivali, gde sam ih ja izmislio, objavljuju ih i nemačke novine, i komentarišu ih i savremeni političari, ali i istoričari, očigledno da je Nemačka imala najveći uticaj da dođe do razbijanja Jugoslavije. Pa znači, sigurno su oni tu prisni. Sigurno su prisni Amerikanci, pošto je podignut spomenik Billu Clintonu. Što oni okače obavezno jednu albansku, jednu američku zastavu. Mislim, ne znam koju sliku treba da pustimo pa da nam bude svima u svetu jasno u stvari o čemu se radi. A šta je Bond Steel? To je mirovna baza, jel tako, na Kosovu koja nema nikakve svrhe na Balkanu. I slične stvari. Kad oni isporuče barjaktare Kosovu koji nema pravo na vojsku, to je u redu. A kad Srbija hoće da kupi neko oružje, da obnovi svoje oružane snage da bi se branila... To je zveckanje oružjem. A to je zveckanje oružjem. Pa zato sam i rekao. Šta je to tako loše? I u Vučićevoj i u Vučevićevoj izjavi juče ministra odbrane, sasvim legitimno pitali ljudi, pa mi valjda imamo pravo da branimo interese našeg naroda, mi nikoga ne napadamo. E to ne može. Zato što treba da vam uzmemo. Ja se zbog toga Srbiji traži opredeljenost i sankcije Rusiji da mora se stane nečiju stranu, ne može bude sasvim svoje i da bude izopštena iz ovog globalnog haosa koji se sada dešava. Traže nam se da izgubimo i one prijatelje u svetu koji su nam ostali, između ostalog da izgubimo i Rusiju, jer to nije usaglašavanje samo sa sankcijama Rusije. A šta je sa sankcijama kineskim investicijama? Nije to tako jednostavno. Znate šta, ljudi? Oni hoće da posle Kosova i Republike Srpske, otkud ja znam, mi smo to pitanje rešili što se nas tiče. A šta je sa Vojvodinom? A šta je sa nekim ružnim zvukovima u nekim zemljama, da ih ne nazivam, o zelenoj transverzali? Koliko je Makedonija održava kao država sa ovakvom agresijom abalskog faktora? Nije nemogući regionalni sukob dve NATO članice, mislim na Tursku i na Grčku, oko Kipra. Sve je moguće. Iako su u istom savezu. Incidenti nisu retki, samo se kod nas o tome retko piše. Prvo tome mi treba da branimo svoj interes, mi ne treba da izgubimo prijatelje. Evo vidjet ćete, posljedice BRICS-a. BRICS sad mora da pokaže da će biti upravo ono što ste vi pokušali da pročitate iz tih novina. Jedna široka organizacija za novi, pravedniji svet. Jeste, možda su tamo vođe Kina i Rusija, možda se to nekom ne sviđa. Sigurno će to biti Indija. Brazil nije toliko politički stabilan, je li on narasta? Priključit će se druge zemlje. Doće do dedolarizacije. Opasna stvar za Ameriku. Doći će do uvođenja lokalnih ili regionalnih valuta, doći do petrojana, doći do formiranja novih banaka, doći do formiranja novih osiguravajućih društava. Jer vi ste ranije mogli samo da osiguravate, ne znam, kod Lloyd, ali ne znam nijak gde. Velike trgovine. A šta ako se takve banke i takve osiguravajuće društva sada pojave na istoku? Šta je Srbiji u ovom trenutku interes? Šta ako se pojavi paralelni SWIFT? I šta je ono što treba da radi upravo gledajući geopolitiku i ekonomiju na svetskom nivou? Šta je ono što je sada Srbiji interes pored sopstvenih interesa očuvanja teritorijalnog integriteta i traženje podrške upravo u tom smeru? Ali to se čak i ne zove neutralnost nego gledanje sopstvenih interesa. Mi jesmo vojno neutralni. Mi treba da gledamo svoje interese.
Sigurno da treba da razgovaramo. Sigurno da treba da pravimo neke kompromise, ali ne na štetu nacionalnih interesa. Sigurno da treba da uvažamo, da smo okruženi na tom, da to sve postoji. Ali moramo da ostanemo svoji. I moramo da ostanemo za pregovaračkim stolom. Je li to lako? Ne. To je jako teško. Posebno što treba još nekoga da dovedemo za taj pregovarački sto. Mi smo za pregovaračkim stolom. Mi jesmo, ali čekamo drugu stranu. Ovo su njihovi projekti. Ali ne može bez nas. I to je tačno. Ne može bez nas. E sad, ako ću ja to sve da prodam za standard, za mondializam, ne govorim ja da ne treba da imamo bolje radnička prava, bolje plate, pa znaš, to teško ide ako ne pustimo Kosovo. To je laž. To je laž. Tu da zamajavaju. Mi ćemo sad što radimo, da idemo 45. godine u Četnike, pa neću. Mi nismo možda svesni upravo većeg raspada sa tom idejom. Kosovo je teret koje Srbija nosi, kamen oko vrata, rešimo se toga da idemo u bolje sutra i bolju budućnost i sigurnost. Čak i kad bi se neko usudio to da uradi, koji bi bio izdajnik svakako u svakom pogledu, ili bi Srbiji bilo bolje? A ko to želi da bude upisan u listu izdajnika? Pa evo, bore se sad za izborima. Pa ima ove što će da budu izdajnici, ali ih ne podržava narod. To nije, mislim, ružna reč, ja ne volim te kvalifikacije, ali šta hoćete vi? Ponavljam, vi hoćete da prodate za šargarepu na štapu Kosovo. Šta hoćete? Hoćete da izdamo Srbe u Republici Srpskoj? Hoćete da ispunimo snove o osobama Srba u Srbiju ispod jedne šljive? Šta hoćete? A treba podneti malo tereta, treba podneti malo pritiska. Možda će biti malo i lošiji standard, ne znam. Možda mi nismo razumeli najbolje kada su rekli pomozimo Vučiću da izda Kosovo. Ako se sećate da je to bila parola od samog početka. Šta? Mi u tim pregovorima moramo da pravimo neke kompromise. Vidim da to napadu, da li su ovo, da li su ono. Čak se napada jedinstvo Srba na Kosovo. Kriminalizujući ljude koji su tamo lideri i koji dobiju 95% glasova. Pa evo sad ne mogu ni izbori bez Srba na Kosovo. Ne može bez nas. Hvala, hajde završimo sa time. To je dovoljno jako. I pored BRICS-a i pored svega, da kada govorimo o interese Srbije, ne može bez nas. Jer će on će ili najzad utvrditi uverenje da su to nove geopolitičke i geoekonomske opcije, a ako taj summit nije dovoljno dobro spremljen, on će ponovno dati rezultate, ali za 10 godina, 20 godina, to je kasno. Zato što one zemlje koje hoće da se oslobode imperializma i kolonijalizma, one sad žele to da urade. A objasnio sam i zašto. Zapad je otvorio dva velika fronta, jedan sa Rusijom, jedan sa Kinom. Ne može Zapad da nosi ta dva fronta i ovi su to osjetili i hoće sad u slobodarske pokrete. Pogledajte izjave. Pa Meksiko je odbio Sjedinjene Američke Države. Kako je Biden prošao u Aziji kad je bila turneja? Kako su prošli u Africi? Kako su prošli u Južnoj Americi? Nikako. Ja to ne pričam ja da bi propala Amerika. Nije to ono kako su pevali proleteri i zemlja engleska bit će proleterska. Nije to ta priča. Jednostavno mora da se malo izbalansira taj svet. Da bi bio pravedniji. I da bi bio bolje za sve. A ne da Klaus Schwab priča tamo sa nekim i kaže ješćemo insekte i bit ćemo svesni. To je ovaj ideolog tamo novog zapadnog projekta. Ovo je njihov ideolog. Ješćemo insekte. Pa jedi ti insekte. I budi srećan. Hvala vam. Mi ćemo čuvati sopstvene interese i biti slobodarski, apsolutno, da svoje stavove i interese Srbije govorimo podjednako, jasno, apsolutno, i na istoku i na zapadu i gde god da se nađe prilika za to. Nama treba, Katarina, političko jedinstvo u Srbiji i politička stabilnost. Sad ste otvorili najtežu temu. Ne ulazim ja u motive, nemamo vremena. Ne, da. Ne ulazim ja u motive, ali to je nešto o čemu apsolutno ne umanjujući prava nikome da bude ni opozicija, ni sindikat, ni bilo šta drugo. Naprotiv. I da štiti svoje prava na način koji misli, ali bez da to ugrožava političku stabilnost u Srbiji, jer time ugrožavamo i nacionalne interese. Hvala još jedan put.